Ovaj program sadrži plasiranje robe. E pa veliki pozdrav gledaocima Arene Sport, dobrodošli u novo izdanje emisije Teme do Arene i ovoga puta imamo jedan mali presedan kada je ova emisija u pitanju. Nećemo imati jednog gosta, nego dvojicu. O kome se radi i zašto su oni zajedno, saznaćete za par minuta. Idemo po njih. Pokušavamo neko vreme da ih ugostimo. Međutim, dobili smo informaciju da hoće da gostuju samo ukoliko su zajedno. Sad ćemo da ih pitamo zbog čega je to tako i zašto ne mogu jedan bez drugog. Evo, Filip Stojković i Marko Gobeljić. Dobar dan, momci! Dobar dan, devojko! Kako ste, da se pozdravimo? Ćao, čao, čao. Pa ja te udari ovaj. E, pazim, neće. Evo i odmah da krenemo. Da krenemo odmah. Pa kako ste, momci, šta radite? Jo, evo bili malo da jedemo sad, evo, da se vozimo malo s tobom. E, dobro, ja sam sad rekla u najavi da smo napravili jedan presedan i da ovoga puta imamo dva gosta iz razloga što vi ne želite da gostujete odvojeno. Da li je to istina? Pa dobro, volimo... Oni ko sedi napred, taj prvi odgovor, ajde tako da postavimo pravila. Ajde, može. Pa volimo uvek kad smo zajedno, kad se družimo, to nas krasi od početka. Žao nam je što nije bilo još jednog mesta za našeg, još jednog brata, ali dobro. E, jeste, Vujadin Savić je u pitanju, kapiten. Hteli smo da napravimo da budete sva trojica zajedno, ali moramo da kažemo iz tehničkih razloga to nije bilo moguće. Tako da naći ćemo način nekako da mu se iskupimo. Da. Ko kome čuva leđa stvarno u životu, s obzirom da eto sada ste tu zajedno? Ko kome više vodi računa? Moraš da se vežiš. Se vežem, a? Da. Da poštujemo. Da ispoštujemo pravila. Dobit ćemo kaznu, bolje. Ko kome čuva leđa? Pa od početka smo prava družina, tako da čuvamo svako svakome, tako da pokrivamo se. Da li si častio za ručak posle produžetka ugovora i zašto nisi? Ja sam častio i pravio sam kući taj ručak. Gospoda su imala preče obaveze, nisu došli, tako da... Jel to je istina? Slike su dokaz, tako da... To je bilo u prolazu. Ujadim bi sad rekao slika, a nije dokaz, tako da... To je bilo u prolazu. To je fotomontaža. To nije moje pitanje, Žulo, da znaš. Ne, pa znam čije. Dobro. Čije rekli zašto nije, znam čije pitanje. Marko, ti si isto nedavno produžio ugovor. Sam častio odmeđu, častim tri dana, ne jedan dan. Vlako, platio mu ide da žika. Da, ko plaća te ručkove, s obzirom da vi mnogo vremena provodite zajedno? Pa dobro, ajde da kažem, na početku smo bili podeljeni, ono svako je plaćao, bukvalno je svako po jednom. Ali u posljednje vreme samo Vujadin Savić izbegava i uvijek nas namagači da platimo obeđeni ja, tako da u posljednje vreme on se izvlači da ne plaća ništa. Iako je naš brat, moram ja da kažem da se izvlači se u posljednje vreme, na početku je plaćao, sada nešto... Da li ga godine stižu, počeo da štekla. Dalje Mirka zavrnula, ali nešto se dešava kod njega, neobično, tako da. E, a kada smo spomenuli Mirku, da li je istina da je uslovno rečeno maltretirate, da vam pravi palačinke, da vas služi kada dođete kod Vujadina da igrate s onim društvene igre, gledate utakmice? Pa dobro, Mirka realno uvek, pošto je kući veoma pedantna, uvek nas ispoštuje maksimalno i ništa nije teško šta god da je tražimo, tako da za Kijevu puno pozdrava. Marko? To je obavezno. Ja pozovem, posle treninga obavezno je pozovem da mi spremi neki ručak. Ne zove Vujadin, nego zovem ja. Ako nema u kući šta treba, pokupimo
i idemo na, na večeru. Znači ona Mirka ima... baš lepo sprema, majke mi, rekao sam mi više puta. Ona misli da se ja šalim, ali baš lepo sprema. S obzirom da ste česti gosti, koliko sam dobila informaciju, znači da nemate zamerki. Za sada nemamo. A da li je dobra, nemamo. Da li neko od vas iznenadi drugare pa spremi neku večer ili nešto tako u kućnoj varijanti? Jel kuvat? Ja sam dva puta spremao, to jest nisam spremao, sam pravio, ali drugari su imali, to jest posljednji put kad je bio rođendan, kad smo došli, Gobelja i Čaki su bili, a ostav Vujadin je morao negde i Bakula je otišao kući, tako da eto. Ali nisi spremao to. Pa dobro, nisam naručio, ja spremao, ali eto, kućnje. A to je? Torta je jedna bila spremljena, druga je bila od mog brata Rukija i od Tufe. Torta, da. Hvala im na torti. Ja sam katastrofa, vidi. Znači, ja ne znam da spremim. Dobro, ja znam. Iskreno, ja ne znam. Ja živeo godinu dan u Minhenu, sam živeo sam, tako da sam nešto je naučio. Tako da ću, ajde, jednom ću krompire sa piletinom da im pripremim. Dost. Tako je. Čije je bolje pivo, srpsko ili nemačko? Pa dobro. Da li si probao? Ajde da probao. Pa nije. Dobro da sam probao. Nisam. Stanice, probao sam. Naravno sam probao. Kod njih je to kultura da igrači posle treninga, posle ručka, da popiju pivo dva. Tako da sam probao bukvalno sve vrste piva. Vrhunska su im piva. Ali Srbije je Srbije. Da. Dobro. Koliko zapravo duguješ sadašnjem šefu stručnog štaba Vladanu Milojeviću kada je formiranje bilo tvoje karijere u pitanju? Pa dobro, sigurno da mu dugujem mnogo. Inače, ja ni jednu rupu ne preskačem, čisto da vas pripremim na to. Pa službeni auto, pa zbog toga. Izdržava ovaj auto sve. Da, znaš ko je najbolji auto na svetu? Pa službeni. Pa službeni. Dugujem mu... 2300 evra. Šlepe, dugujem. Mati Đur. Šali se, dugujem puno jer kad sam iz Banata, eto, imam tu ponudu iz Kruševca ili iz Čukaričkog, da bukvalno da nije bilo njega, otišao bi u Napredak, tako otišao sam u Čukarički. Napravili smo fenomenalnu priču, pre svega u Čukaričkom. Pa eto, potom me ta karijera odvela u Nemačku, gde sam od tih godina, drugih šest meseci sam uživao tamo. Provodio, degustirao sam. A eto, i posle toga opet sam bio u kontaktu svo vreme sa njim i eto, put nas je doveo zajedno u Crvenu zvezdu. Kako se ulazi u gardu? Koji su preduslovi? Ali, nikom nismo hteli da kažemo, ali ajde, tebi ćemo da kažemo. Pa dobro, stvarno je... Da trepnem dva puta i da dobijam odgovor na pitanje. Teško je ući u gardu. Pre svega moraš da si pozitivan. Kao što smo svi mi nasmejani, pre svega dobri drugari, dobri prijatelji. Ali ti što pokušavaju da uđu, dosta njih, moraju da prođu obuku, a to će Gobelja već malo dublje da vam ispriča o tome. Pa dobro, rekao si otprilike dosta toga. Što kaže Vujadin, glavno je da ne budeš cinkaroš. To je glavni preduslov da za gardu, da budeš pouzdan, da slušaš. Ko odlučuje? Jel imate pa, neki svi, odbor ili? Vujadin je kao komandant, ali odlučujemo svi. Evo, izbacili smo skorije Jeftovića. Nije bio aktivan. Nije bio aktivan na grupi, nije imao moj grupu na WhatsAppu. Ima tu kandidata još koji će biti eliminisani, ali tako vidjet ćemo o tom potom. Mora upravni odbor da zaseda, što bi rekli pojedini ljudi upravni odbor, tako da. Kada upravni odbor zasedne, onda idu dogovori. Dobro, ko je činio prvu postavu garde? Ko je bio tu od ovih igrača koji možda nisu više u Crvenoj zvezdi? Pa dobro, ajde na početku. Pešić, pa da, na početku Radonjić, smo bili... Adžić. Da. Pa eto, nabrojala si ih sad. To je to? Pa da. Pa da, njih trojica. Nas trojica i Radonja, Adža, Šilja. I to je to, naše storice. I Hajdin. Ne, Hajdin je vre ušao tek kad je došao. Da, dobro, ali i to je ušao zbog Šilje. Neko je bio ono od ovih bivših igrača, tako se? Da.
Jesu oni još u grupi ili? E, nisu. Šilja imao jedan problem sa jednim sadašnjim igračem, tako nećemo da otkrivamo. I meni lokacije, to isto je veoma bitno za gardu, da ne otkrivamo nikada. Sema i da kažemo i mene ko su gardi, ali o problemima već nećemo da govorimo. Imao je problem, izašao je iz garde, ali dobro. Ali tu je. Ali tu je. Tu je u kontaktu je sa svima nama, tako da... Još povoljnije. Novogodišnja rasprodaja vozila na zalihama. Požurite! Taš kladionice. Probajte najbolje kvote, naše bonuse i cashback. Sve što moderna kladionica može da ponudi. Taš kladionice. Mesto za pobednike. Zapalio autobus. Kad smo kod prošla, da ti to... Niške bus zapalio. E, ali među vremenu pojavila se nova pesma i to na Kopaoniku za vreme pauze. Isto posvećena kapitenu, jel' da, tako? Pa, da. Kako biš znači, od Cece? Da, Giška Golda, da. Da. Da čekala sam, čekala Giška Golda, da. Čekaš, Mirka, čekaš. Daće ga sad u derbiju. Ove sezone 100% daje, to jest polusezone daje gol, tako da, uz brate smo. Ako bude neki penal pa mu budu dali da šutne, znači ovako nema šanse da ona na njegov korner i ona ima. Slobodnjak. Slobodnjak. Ako bude slobodnjak, da, moj bad da šutne. Da. Ko se prvi uhvati mikrofona kada ste na slavljima, a eto, bilo ih je dosta od kada ste zajedno u Crvenoj zvezdi? Pa dobro, ajde, sigurno da se prvi uhvati, mogu slovo da kažem Vujadin, ili ja i kapitan, i opet i, ali hvatamo se svi, Gobelj je to najemotivniji trenutak, sigurno, kada uhvati mikrofon, tako da... Samo što ne zaplače. Gobelj i prepuštamo... To da ono, ja imam svoju pesmu koju volim da ispoštujem, tako. Koja je ta pesma? Pa po zimi kiši, da se svi zagrlimo sa navijačima i da svi to ispoštujemo, to je ono. E sad mora da pitaš da li je to u kafani ili na ne, stadionu? Ne, ja sam prije pitala konkretno za kafanu, za slavlje. Ja mislim i da je kafanu, pa da. Pa ja rekao za ovako, sa navijačima i to. Dobro, ovako smo da. Videli Vujadina na severu, videli smo Marka na severu. Da. Treba da vidimo još tebe na severu. A, dobro. Dakle, Marko, ajde se vratimo na kafanu da dobijemo to, taj odgovor. Ja, znam što ću se vratiti na kafanu. Pa nekako... Moram da kažem povodom toga da žuve... U kafanu ne idemo. Ne idemo, normalno je sad kao. Ne idemo. Volimo evo posle neke velike pobjede, posle da proslavimo. Moram da kažem. Da, moram da kažem na kafanu. Kod brata Draška, debelog. Maksima Gorkog, stara kuća. Dobro, Draško Debeli će dobiti račun za ovu reklamu. Obavezno. Ne, moram da kažem da Žule najlepše peva od nas, eto, do nas. Osim, dobro, sad Radonja nije tu, Radonja ima lep glas, a osim nas, posle Žule to možda najlepše peva. Vujadin i ja više vrištim ono navijački to, ali Vujadin, ali Žule mislim da najlepše peva. Volim ja da pevam, ja imam jednu koju pevam stalno. E, to da čujemo. Dišem za tebe. Da, to je... To ja i moj brat Sloba, koji je turist uvek od pevama. Tako da. Volimo da uživamo u životu. Da, normalno. To je naše, ali dobro. Naravno, dok su uspesi tu i dok ređemo i dok nam obaveze... Naravno, dozvoljaju i tada odemo, malo se opustimo, ništa ne preterujemo, ali... Volimo da se provedemo. Da li je Milojević stalno ozbiljan, disciplinovan ili prosto ima momenata kada se i on malo opusti? Sigurno da kad se radi da je sigurno i najveći profesionalac od svih nas, ali kada je vreme za šalu i za zabavu, onda je tu
ne mogu da kažem prvi, ali tu je. Priključi se nama. Znamo da Vujadin ima dosta rituala i pred utakmicu i na samoj utakmici. Da li imate vi nešto što volite da praktikujete? Pa dobro, ja imam par rituala, ali pošto mi je Vujadin cimer, pošto pratim sve, ne mogu da ispratim te njegove rituale, jer ih ima stvarno mnogo, to je, ali imamo, eto, ne znam sada da odem da me ne ubije majka. Neće, ajde. Imamo kada... Kada krećemo iz karantina, imamo taj ritual, uvek idemo mojim autom i uvek moramo da se parkiramo ispred slačionice. Iako nije dozvoljeno, mi moramo i onda dajemo ključeve pa auto neka pauk nosi ako hoće. To i uvek on pita, je li sve pogašeno, sve zatvoreno. Mora znači sve da bude pogašeno kad izlazimo i da prozori, ne daj Bože da budu otvoreni. Znači to je ono, duva sa svih strana, ne sme nigde da duva. Tako da to i on izlazi prvi. Prekrsti se odmah, ja izlazim posle njega, moram desnom nogom da preskočim prag, levom rukom da zatvorim vrata. Čekaj, stvarno je tako. Koliko ti je trebalo da zapamtiš? Ali to je krenulo od početka tako. Znači, stvarno nismo ništa menjali. To je i dan danas kad smo zajedno u karantinu, kad neko od nas nije, ne daj Bože, povređen ili da ima kartone, uvek tako krećemo i uvek idemo mojim autom do slačionice i uvek imamo dve pesme koje na maksimumu su u autu i tako da. A to su? To su od Cece i Lune drugarice i od Jelene Krleše, one Dijamanti. Ne znam, nekako imaju najbolji ritam i to nas ono probude. Za podizanje raspoloženja. I Vujadin se dere dok idemo cigani. Tako da. Odlično. E sada, znamo da igrate dosta društvenih igara i kada ste u karantinu, mislim da je Čoveče ne ljuti se igra u pitanju. Ko se ljuti? Ko najteže podnosi poraz? Ovaj smeža nešto govori. Ostavljamo za last. Ne može tako. Pa iskreno, pre prošli put su se naljutili Vujadin i Čauš. Dobre. Jer ja nisam teo pojedem gobelju. Nije mi se jeo gobelja. Jeo mi se Vujadin. Ja, kako logičnije da pojedeš njega, ne mene. Ja rekao, nije, tebe sam hteo, tebe hoću. I predali su partiju i nisu ustali sa stola, nisu isplatili. To što trebali isplatići. Ručak da, duguju. Da, tu je ručak isto. Tu nam duguju ručak. Čaušiću, ti pamtiš svoj, a? Da, ručak nam. Da, dobro. Da se osvrnemo malo i na reprezentaciju. Pa dobro, ja mogu kažem da sam stvarno proveo fenomenalno vreme u reprezentaciji Srbije. Igrao sam bukvalno u svim selekcijama, što za moje godište, što za starije. Ali eto i za tu generaciju koja je bila na Evropskom prvenstvu za mlade. I posle toga, eto, pa šta znam, odlučio je... Kako da kažem, odlučio je to što me Srbija u tom trenutku nije htela i... što mi ja i da kažem rečeno da ću morati da sačekam, da se strpim, ali već sam bio i ja, nisam bio mlad igrač da bi mogao da čekam, malo više sam razmišljao tu o karijeri nego... I sada 2. marta? Pa ništa, da očekujem, predstoji nam period da se pripremimo kao što se pripremamo za svaku utakmicu i da maksimalno sveži uđemo u taj meč i pokažemo zašto bežimo 15 bodova na tabeli. Filipe, hvala ti puno. Pre nego što odjavim ovu emisiju, Marko, zamolit ću te sad da budeš moj asistent, pošto si tu bio tokom ovog intervjua. Uf, dobro, se dalo ovaj. Jel može? Može da prođe. Evo, naših prijatelja iz N Sporta, jedan poklon, jedan duks. Nadamo se da će ti se svidjeti. Hvala N Sport. Svidjeti. Može neke patike. Sigurno da ćemo. Neke patike, 45. Rekao mi, pošto ja nisam bio tamo, rekao mi Gobelje da ima stvarno dobrih modela.
barem neki pop. Dobro, eto vidjet ćemo. I ova nisu se svidjela jedne patike, mora to da kaže, ako može nešto. Tačno, tačno tako. Ništa, pregovarat ćemo oko toga. Puno sreće ti želimo u nastavku karijere, da dođe taj 2. mart i ta pobjeda koju priželjkuješ, da se proslavi ta dupla kruna i onda da uradimo ponovo jedan intervju, da napravimo rezime ove sezone. Pa da će Bog da bude tako. Tako da, eto, predstoji nam kratak period pa vidjet ćemo šta će se desiti. I za kraj samo da mi obećaš još nešto, hoćeš li biti podrška Marko kada bude gost u sigurno temama do arene? Pa sigurno da hoću kad bude on gostovao, tako da ću ga ispratiti, to je sigurno, obećao. Evo, javno obećanje, Marko, očekujemo i tebe na ovom mjestu. Dok ga ne vidim ovdje ništa. Hvala vam puno, momci, puno sreće vam želim. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji. Budite i sljedećeg petka sa nama. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.